I pozdrav YouTuber, evo nas ponovo u još jedan moj tutorial. U ovom tutorialu započinjemo survival jedan svet. Na mom tutorialu, znači šta ćemo raditi ovdje? Ovdje ćemo praviti mostove, osvajati ostrva, seći drveća, praviti njive, kuće, grade, kule i tako dalje. Pa da krenemo. Evo, malo će nam za početak trebati drveta. Evo, uzet ćemo malo drveta za početak. Treba će nam malo više drveta da bi napravili neku mini kućicu, nešto tako. Prvo da napravim gdje ću da je. Treba mi mesta. Evo. Ovo sve ovako treba napraviti. Evo da napravimo radni sto. Ovako. Tako, moći ćemo i da sadimo ako nema, ako ne hoćemo i tako dalje. Imat ćemo i rudnik. Tako. Otprilike do tu. Evo da ubijemo ovo pilence. Tako. Sada kada imamo pola naše kuće, mislim treba nam još malo ovako da napravimo. Nije bitno od čega je, bitno da je kuća, jako je ovdje pesak. Šta se radi? Ovako. Tako. Sad će mi trebati još drveća, mada ne žalim. Jer volim da sečem sa drvenom sekirom. Evo ga. Sad kad smo nasekli nekoliko ovoga, ja volim ovako kao neki kreten da sečem, sadim, pasim i tako dalje. Ja volim ovako napravim zid i nema da hodam, da ovo, da ono i tako. Ovo ćemo naseći oko puno drveća.
i ovo će biti druga epizoda u mom kanalu. Napravit ću ovako, da bude tako. Stavim ovako. Šta kažeš? Baš je dobro. Samo što ovo dole da stavim. Imat ćemo našu kuću. Prvi put u Minecraftu imam kuću. Mislim ne prvi put, imao sam se tamo sa drugarima. Sa njih kuće, ali prvi put u mom Minecraftu. Imam kuću, tako da ajdemo malo. To jest prvi put u Minecraftu pravim kuću i prvi put u Minecraftu ću da imam kuću, jer je još nemam. Pa evo, otprilike smo napravili puno toga. E sad ovako. E tako da bude ravno.